Ili bedrima uz erotični etar koji se valjao iz radio aparata. Tih godina se rock'n'roll u našim krajevima mogao čuti od pola pet do pet. Vreme rezervisano za tada još jednostavno zvane reklame u koje jedino kapitalizam je imao pristupa. Ta fascinantna smeša etničke muzike svih naroda ovog sveta ponikla u Americi, omogućila je mladima da svoju potisnutu energiju pretoče u neki smisao koji bi se eventualno mogao nazvati umetnošću. Tako su i južni Sloveni vizantijskog opredeljenja u rock'n'rollu našli pogodan medij za ispoljavanje svojih emocija i htenja. Škola, devojke i posao, od svega toga sam se oladio, ali kada čujem J-House Rock, prasno odvrnem rad.